Izbor mladih za bolji život je danas došao i u naš grad, posetio Kragujevac. Program čitavog karavane da obilazi većinu gradova i opština u čitavoj Srbiji od severa pa do juga. Naša ideja je da mi kao mladi kandidati za narodne poslanike porazgovaramo sa svojim vršnjacima o nekim problemima koji njih muče, ali i da ponudimo neka konkretna rešenja za te probleme i da ponudimo takođe neka rešenja za nedoumice koje ih muče. Danas su se nam u karavanu pridružili profesor dr. Miodrag Stojković i gospođa Milica Delević.